Šećerna bolest je uslovno zdravo stanje koje karakteriše povišen nivo šećera u krvi. Ona se širi epidemijski i za sada je u Evropi četvrta na mestu po učestalosti oboljevanja. Mnogi ljudi mogu da obole od šećerne bolesti. Naravno, moraju da imaju onu porodičnu sklonost, a uz to i još neki faktor, recimo gojaznost, malo veći stomak, ljudi koji se manje kreću, ljudi koji su stalno izloženi brzom načinu života, zatim žene koje su imale u trudnoći šećernu bolest, žene posle menopauze, znači svi ti ljudi mogu da očekuju da će dobiti šećernu bolest. Postoji tip 1 šećerne bolesti, u 10% osoba prisutan, to kod mladih osoba, i koje moraju da uzimaju insulin od samog početka, i onaj koji je daleko učestaliji, tip 2, kod starijih osoba, koje u početku se leče tabletama, a posle toga uzimaju insulin. Kod mladih osoba pojava šećerne bolesti se lako primeti. Znači, postoje simptomi u vidu gubitka u težini, žeđanja, učestalog mokrenja. Međutim, kod starijih osoba to nije tako. Neki od njih primete da imaju slabiju kondiciju, ali specifičnih simptoma za šećernu bolest nema. Smatra se da 50% osoba koje imaju šećernu bolest ne znaju da je imaju i ponekad prođe čak i do 5 godina do otkrivanja dijagnoze šećerne bolesti, što za nas predstavlja veliki problem. Prvi put sam osetila da imam šećer i dobila sam stres kad se rušila skupština. Gledala sam televizor i od onda sam osetila da se tresem. Ja sam mislila onako od nerviranje da je to. Kad je prestala malo, ja sam uzela šećer i vode i uzela sam da pojedem hleba i ne znam da je bilo margarina i popila jogurta i malo mi se smirilo. Sutradan sam otišla kod lekara, dobila sam lekove, ali nije mi pomoglo. Onda sam ovde došla u hitnu pomoć i oni su me rado primili i ja pristala da primam insulin i eto, to je sve. Jedini pouzdan znak da osoba ima šećernu bolest je merenje šećera, nivo šećera u krvi. To se može raditi van domova zdravlja i u kućnim uslovima ili u apoteci uz pomoć jednostavnih aparata za merenje nivoa šećera u krvi. Merenje nivoa šećera u krvi radi se u jutarnjim časovima našte nakon 8 časova gladovanja. Normalna glikemija je 6,0. Ukoliko to nije slučaj, onda se može ponoviti to merenje još jednom u narednih nekoliko dana. Normalni nivo šećera u krvi je dakle 6,1. Ukoliko je glikemija između 6,1 i 7, onda govorimo o povećanoj glikemiji našte. Ukoliko je glikemija preko 7,1 milimola po litru, onda je to znak da postoji šećerna bolest. Nije neophodno meriti šećernu bolest isključivo u jutarnjim časovima, već možemo to uraditi i u toku popodnevnih časova ili u bilo koje doba dana. Ukoliko je glikemija 7,8 milimola po litru, onda je to apsolutno normalan rezultat. Međutim, ukoliko glikemija prelazi 11,2 milimola po litru, onda govorimo o šećernoj bolesti. Uz pomoć ovih naših aparata i uz pomoć najnovijih aparata rezultat dobijamo za 5 sekundi.